desili sa vama Dream Gamer i danas ćemo da pokažem šta se sve updatalo do ove epizode. Od one prošle pa do ove. Ajde, me trebala jedna. Do one epizode. E pa ovako. Novi chestplate. Ovako. Sve mi je na maks. Ono je. To ne znam da se pokazuje. Automatska farma. Nije automatska, ono ti stavljaš i praviš hranu. Ovako, vrate, koje je ostavio. A, tu da meni ulaze mobovi, a? A, to nije uopšte. Na 30 evoli enchanting, toliko tabli tu, to je za skidanje enchanta tu. Napravljen je rudnik, ovako rudnik. Sad sam upravo postavio šine, da se to lakše idemo, da se lakše vraćamo. Napravio sam mač, pikex ovakav, bow ovakav. Onda idemo. Sad ću da nađem još jedan pikex. Stavite, znači da dalje ovi. Tajna baza. Vidite. Imam ovakav pick, sam Fortune 3, Unbreaking 3, Efficiency. Isti takav, samo Diamond pick. Broj dijamanata se povećao, sad ću vam kažem. Imali smo 49. Sad imamo 64. I 4 dijamanta. Samo što mi je lakše da ih odlažem ovako. Da. Lakše mi je da ih odlažem ovako. Pet ovako i tako da ih odlažem blokove. Broj golda se povećao. Broj kola se povećao. Ali broj irona je drastično pao. Nemamo ni jedan jedini bolj. To mi je ono. What the fuck? Glava puca. Da, i da, ovakav je moj oklop. Tor zlata, to je Unbreaking 3. Protection 3, Unbreaking 3. Protection 4, Unbreaking 3. Depth Rider. I Feather Falling 4. Ja sam na max. Ja sam na max. Team CD. Koliko mi je prošlo. Sad ću mi jebati neko. Gdje se oni spavnuli? Ovdje mi ono kao nema bakle. Imam tako. Izgubio sam jednog konja. Idemo da ga apkačemo. Dađi, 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 dađi.
mami konja. Trči, bato, trči. Nisi lepo. Jo, sine, preskakaj. Ima dobar skok. Da probamo da skočimo na kuću. Probamo da skočimo na drugu kuću. Ima laga. List. Ne možeš ti vam to dobiti. Izvini, kakav. Ne vjerujem na to više. Tekst. A, ja, vrat. Da, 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 da. I da, nisam pokazao ovo. Nova postoja. Ide je zbog rih. Čuješ? Pa da. Je li ti mnogo bilo? Ja sam bilo se kao. Ovo to bude snimim video. Taj nas ova PvP. Lun. Što se mi sinja vidi kako gradi. Tako da ne ništa više. Sam zatvorio vrata. Molim. Gdje smo vam? Причина. А сам зацепился. Ту на кон. Я мне вижу то. Да, портал. Сентур наш цвет. Это именно то. Пускай леки мега фрнес. Что мы пек стоим, треба нам стоим. Градим, да. Да покажем другую базу. I drugi mjesto danas. Tako, tu si ga krije. Tu si ga krije sve ove godine. Tu je da čini mi caj. Milovajka, tu si ga krivo. Ej, si nećeš ga više. Nećeš ga majci. Da, ljudi, ono. To je to što se tiče ove epizode. Ostavite like. Subscribe. Idemo što treba 50 subova. Ja, to je to. Ovaj video dođe 10 lajkova, opet se vraća hejskem na kanal. Tako da, like.